pitanje za Kiju. Da, vidim da se... da se još uvijek nije rasanila, pa da je probudi malo. Ne, nego sam bolesna. Bolesna. Ja se izvinjavam što si bolesna, ali ja moram da postavim pitanje. Možeš da me odgovoriš. Reci mi, Kija, da li još uvijek, što si rekla, osjećaš nešto prema Slobodanu i voliš ga kao svog muža, ili sada se okrenula priča pa ga voliš kao čoveka? Pošto pre si ga volila kao čoveka, pa si posle priznala da ga voliš kao svog muža, da li bi bila napolju sa Slobom kada bi on to žela? Nije se promenila ništa od sinoća, a to kako šta to... Ne od sinoć, nego od one večeri kada si priznala da ga voliš kao svog muža. Dobro, i sinoć sam rekla da je i dalje tako, tako da je i dalje tako. A imala opet da bi da vratim... Da li bi bila napolju sa njim kada bi on želo da se pomirite, kada bi rekao, Kija, oprosti, molim te za sve, u realitiju su pojačane emocije, ja sam shvatio da ti dalje volim, ti se više ne baviš tim poslom kojim si se bavila, bit ćemo non stop zajedno, nadoknadit ćemo izgubljeno vreme, da li bi mu oprostila i da li bi započela opet život sa njim kao da ništa nije bilo. Morat ću da razmislim o tome, samo ne imam sad odgovor. Ne, moraš da mi odgovoriš, izvini, igra istine, da ili ne? Pa ne imam odgovor na pitanje. Ti smišljaš ova pitanja preko dana? Ne, ne, majka mi Slobo pada mi na pamet, da ili ne? Kada bi ti to rekao, da li bi rekla hoću ili neću? Ne znam. Pa ne možeš da ne znaš, moraš da mi odgovoriš. Nema ne znam, da ili ne. Ima ne. Istina je jedna. Ima ne znam. Ima ne znam, stvarno ne znam. Ima šanse. Kažem, ima ne znam. Ne znam, stvarno. Ima. To je već druga priča. Koja nema veze sa mojim osjećanjima. Može, ali pod njenim uslovima.